Vremena se menjaju, način života i rada je drugačiji danas nego pre 30-40 godina. Poznati prvomajski uranci u nekadašnjoj Jugoslaviji polako postaju samo uspomene na fotografijama, a kako kažu i sami građani, ništa više nije kao nekad. Kada se to bilo i slavilo i one firme i sve. Pa vidim po nekim ljudima kad kaže 1. maj, ja ću da stavim, vidim, kaže, ma kakav 1. maj, ja ne čujem. Pa po financijski sigurno jeste. Znači ovako nije, ali financijski nema šanse više. Praznik 1. maj ili praznik rada obeležava se širom sveta u čast žrtvama radnika koji su 1. maja 1886. godine izašli na ulice Chicaga i izneli svoje zahteve za 8 sati rada, 8 sati odmora i 8 sati bavljenja vlastitim životom. Radno vreme je trajalo od 12 do 18 sati, nadnice su bile veoma male, korištena su i deca u radu, znači radnu snagu su i deču radnu snagu koristili i sve to kulminiralo, to nezadovoljstvo, negde krajem 19. veka, tačnije za 1. maj 1886. godine. I danas, posle skoro vek i po od čikaškog protesta, uslovi rada nisu savršeni. Zaštita radničkih prava, bolji uslovi rada, sigurnije zarade, ali pre svega zaštita života i zdravlja zaposlenih je prioritet radničkih sindikata i danas. Naš stav je u Srbiji da sve kompanije koje dođu, bez obzira odakle ne dolazile, moraju da poštuju Ustav države Srbije, zakone države Srbije, radnička prava i prava radnika na sindikalno organizovanje, koje nam je zagarantovano i Ustavom i svim međunarodnim konvencijama o radu i zakonom o radu. Svako će na svoj način obeležiti 1. maj, neko na radničkim protestima, neko preko online uranka, a neko u prirodi s prijateljima i porodicom. Izbor je na svakom od nas, ali ne treba da zaboravimo na žrtve iz prošlosti koje su svoje živote dali za poboljšanje položaja radnika nekada, a tako i danas.